Svi ko se sa slemu... Ovo su najbolja pedagoška sredstva. Ojo, šešenju, bre. Zakari, na promo tebe. Vi ste su kreatori propasti. Da, da. Vi, ovde. A vi ste izrušio. E, da. E, mi smo zatekli ovo stanje da to popravimo. A šta kaže William Montgomery? Alo, Zakari. Uvijek ste bili pogrešna opozicija. Kada je trebalo budete opozicija, bili ste za vladu. A sad kad treba da pomognete sve uvijek što radi, smo bili vi ono ometate. Svojim gazdama. Da, da, da. Nego, ja nemam gazda. Ja sam sam sebi gazda. Zakari. Reci. Malo, pak, smjeri to, nemoj bude da te... Pa ti si taj koji viče. Svi bi me ovi novinari optužili da sam ja kriv ako tebe ipak tu daži. Ne boj se, ne. Svi bi me optužili. Ne. Evo vidiš, jedva čekaju da se to desi. Ne, za moje zdravlje, ne boj se. A ja bi volio da ti još 10 godina budeš ovdje. Još 20. Ti si meni duhovnak dana. Sigurno, i ti mene ispidišem tako da pričam. Boja Šešelj, pa to je cirkus u Skupštini. Besplatan cirk, Barnum cirk, ej, one man show, to svi. Sam Boja Šešelj dovoljno zabavlja celu javnost.